Dođi. Živjeli. Živjeli. Uzdravi. Aj, popij malo, popij malo. To je sok. To je sokić. Znači imaš dobru učiteljicu. Pa zato i hoćeš da budeš učiteljica, zato što imaš dobru učiteljicu. Kad imamo dobre uzore, onda i mi to hoćemo, želimo i tako i mi. A ti šta ćeš da budeš sa pojedom? Frizerka. On je ti visoku si lestvicu postavila. To možemo odmah da ti završimo. Odmah. Preko raspusta, sad kad ne radiš, ideš u frizerski salon i onda tamo budeš ujutru deliš magazine, čistiš dlake tamo što odpadnu i tako dalje. Pa to mora da radiš u početku, a posle te dođeš do šišanja. I znaš, onda na tati se učiš. Onda jedne godine dobiješ za rođendan ili nešto, dobiješ mašinicu za šišanje i onda tatu, sestru, šišaš redom sve. Učiš se na njima. Oni su kunići. Zemlja. Šišala redom sve. A šta ćeš ti da budeš kad poradiš? Ja, šta ću da bude? Nisam razmišljao o tome. Ti sad razmišljaš kako da ti deca porastu. Nemoj nikad da briješ obrve i da ih čupaš. Žene poludele danas, sve obriju to što im je Bog dao i onda crtaju. One znaju bolje, ne? I kako te Bog ukrasio, kako imaš lepe obrve, to samo može se rodi tako. Jeste vas dvoje venčani, niste još? Ne, prijatelji smo. Prijatelji? Da, sa fakulteta još. Nismo bili prijatelji. Aha, nismo čuli, šta smo propustili? Nismo bili prijatelji godinu dana i bolje. Stvarno? To ti dođeš i da leže. Kad čovjek ima suštinu, onda ima sve. Suština je u stvari razlog života i borbe u životu. Ali u životu ljudi nisu ljudi suštine, ljudi su forme. Oni o suštini pričaju, ali to ne poštuju i ne prate. Mnogi ljudi sam čuo da govore da su pošteni, a nikad ih niko probao nije. Kako znaš da si pošten? Znate, to je Gospod pitao Adama i Evu kad su bili u raju, pa kad je Gospod pitao Adame gde si, oni se sakrili, prestupili su njegovu zapovest i kaže, evo kaže, krijemo se, goli smo. A Bog pita, ko ti reče da si gol? Ko ljudi pričaju mnogo bez pokrića, onako paušalno pričaju da su oni hrabri, da su oni pošteni, da su oni dobri, da su oni milostivi, a nikada ih niko nije proverio da to. Onda život krene da proverava tu tvoju suštinu i te sve tvoje reči i onda ljudi shvate da to baš nije tako. I onda krenu u njima da se bori dobro i zlo, suština i forma. I u 99,9% slučajeva prevagne forma i lakši put, a ne teži put. Jer boriti se za suštinu znači žrtvovati sve radi toga. Ali sve. Znači, ako veruješ u Boga, i onda ti dođeš u okruženje neko da ti kaže, slušaj, potpiši ovde da nećeš da rađaš decu narednih 5 godina. Iako to po zakonu ne sme da te pita, on ti bez problema da, poslodavac ti da ugovor da ti potpišeš da nećeš da rađaš decu narednih 5 godina i ti, a pričao si da ti je smiljsao porodica, da si jedva čekao da ovo ono, i jedanput sebe uhvatiš kako kalkulišeš. Sam sa sobom, ajde, pa ovako, pa gotovo je, tu si već pao. Tu si već pao i to žestoko, znaš, i da je samo to u pitanju, pa ajde, lako bi, nego se mnoge stvari naše u životu testiraju. Ako si zaista porodičan čovjek, i zaista si rešio da budem porodičan čovjek, imaćeš mnogo iskušenja. I svi će te staviti na probu. Prvo te stavljaju na probu kad kažeš da će da se ženiš, roditelji. Njegovi i njeni roditelji učinit će sve što mogu da vas razbucaju. Neki će to uraditi malo slabije, neki će uraditi to malo jače, radikalnije, neki liberali, neki radikali, ali svaki će na neki način
tebe naterati da preispitaš svoju odluku, što je u suštini dobro. Jer to je nešto što treba da bude za ceo život. A ne sad, znaš, ono, mi smo naš prijatelj iz fakulteta pa idemo do oca Peđe. To ni takav brak ne može da bude takav. Brak mora da bude svesno njeno i njegovo da, kad oni kažu da, ja ceo moj život želim da proživim sa tobom. To je suština, želim da ga proživim sa tobom. Želim da ti budeš moje drugo ja, želim da budemo jedno, da se brinemo o tebi. To je ono, kada jedno drugome to kažu. Ne, sad muškarac kaže ženi, a žena kaže ja želim da se ti brinem. Ne. Želim da se brinem o tebi. Znači, da to bude izjava ljubavi jednog i drugog. To je u stvari kada roditelji izrađuju ovako decu ovu divnu. Oni su njih tražili, oni su njih želeli. I sad tako neozbiljni, zato što su u formi, jeli? Imaju te odnose, a ako ona zatrudni, onda kaže, pa znate, mi to nismo želi. Pa, možeš da mi pričaš sve, samo to ne možeš da mi pričaš. Jer mi znamo da deca ne padaju i ne se rode, nego kako se rađaju deca. Ne možeš da kažeš da nisi želeo, što si radio onda to? Znači ti ne možeš, o čemu pričamo? Ne, i odmah se krene, odmah suština da se projavljuje, odmah se ta veza proveri, jer taj momak u često slučajeva kad da zatrudni ta neka njegova varijanta, ili je to on njena varijanta, nije ni važno uopšte, on se pakuje i odlazi. Onda se suočava sa roditeljima koji su svakako protiv toga i onda kažu da se to očisti. I ti si svet lišio ovako jednog, recimo, divnog deteta, za čije si ubistvo ti rekao da se očisti. Tako ljudi odlaze kroz život i pakuju, još nisu počeli svoj život, a već krv imaju na svojim rukama. Tako da eto, mislim, hrabrost, pogledajte koliko je hrabrost danas potrebna. Vrednost, lenjost, ja sam bio u tom svetu, vidim kako to funkcioniše. Na najvećem stepenu je egocentrizam. Egoizam je, znači, u svetu vlada. Kakve ljudi korone, kakva malarija, pa znate koliko duša je izgubljeno, kakav Hitler je ostalo. Nema toga ništa, znači, gordost je ta koja je od početka oborila prvog čoveka, prvoga anđela. Heruvima ga je oborila, njega. Sataneila je napravila satanu, pa onda sve ostale razne činove, anđele i krenula ljude i ona obara sve. Danas vlada svetom, jer ovaj svet ti kaže, opusti se, treba da imaš malo vreme za sebe, treba da imaš ovo, posvetite se, veruj sebi, sledi svoj instinkt. Mislim, ne znam kako više te reklame, ja od kako televizor ne gledam, zaboravio sam više i šta tamo pričaju, ali uglavnom pucaju na to. Budi svoj, jeli? Igraju se sa rečima. Biti svoj, šta znači biti svoj? Šta znači da ja budem svoj? Biti svoj, ja nisam svoj, kako svoj? Sam Božji valjda. Pa sam ženin, pa sam od roditelja, pa sam od babe i dede, pa sam od dece, pa sam od komšija, pa sam od svih, ja sam njihov. I oni su naši. To je suština, ne može čovjek da bude svoj. Šta znači biti svoj? Ja sam protiv svih, je tako? To je život patnje odmah. Na keca si propao. I gde se završava taj tvoj život, ti sam protiv svih? Biti usamljen, biti sam. Kakav je to život? I na kraju smrt dođe, umreš i završio se priču. I eto ti što si ti bio svoj. Nego što ti proturuje, budi svoj i kupi moje patike, što ti ja nudim. Patike, kažem. Neću da se foliram pa da kažem patike. Ovdje se priča tako, ja sam odavde. I u Kragujevcu su isto. Kako? I u Kragujevcu su isto. A mnogi se foliraju, odavde su pa viču patike. Opet su forme suština, je li tako? Kristina dušo, tebi i tvojega čoveka da vam kažem, a kažem i svim ostalima. Liturgija se služi da bi se ljudi pričestili. Dolazimo na liturgiju da se pričestimo. To je suština cele liturgije. Mi celu liturgiju se molimo da nas
Bogu dostoji i zahvaljujemo mu za pričešće. Biti na liturgiji i ne pričestiti se, to je kao da nismo došli. Čak šta više možemo da računamo da je to i greh. Jer sveštenik kaže priđite, primite, jedite ovo telo moje, pijte ovo je krv moja. I onda kaže sa strahom Božjim, verom i ljubavlju pristupite i ti ne pristupiš. To je kao da je Hristos za stolom kojem je bio rekao apostolima, ajde sad jedite ovo je telo moje, pijte ovo je krv moja i ovaj ja ne mogu. Nije mi danas do toga. I ja sam se isto pričestio u petak i juče sam služio isto liturgiju, isto sam se pričestio i danas sam služio. Kad god je liturgija, mi smo pozvani da se sjedimo sa Hristom. To je to. Vi ste porodica koja posti, koja ide u crkvu, ti si opet i trudna, nema problema, imaš i razrešenje, nije sporno. Ali ujutru kad se krene na liturgiju, zna se taj liturgijski post je obavezan za sve. A osim za bolesne ljude, koji recimo primaju insulin i tako dalje, onda mora da pojedu neki kreker, nešto pred liturgiju. Deca do 7 godina također su razrešena posta. Znači do 5 godina ja i čak i deca mogu da doručkuju pred liturgiju, ali malo da se uzme, jer treba oni da izdrže liturgiju. Posle od 7 godina oni ne doručkuju ujutru i kad napiše svoje prvo ja u školi, onda i svoje ime i prezime, jeli? Onda već možemo da pričamo o uvođenju posta 1 dan, pa 2 dana, pa 3. Na svakom postu da im se uvede po 1 dan. Najblaže moguće, ali po 1 dan. I dok god ne završe osnovnu školu, najblaže moguće. Znači nema nikad nikakve vode, nego roditelji treba deci da udovoljavaju kad je post u pitanju. Tako se deca uvode. A ne mogu ja kao roditelj, ja postim na vodi, pa sad će moja deca da poste na vodi. Kaže, ja kuvam za njih, kuvam i za sebe, šta me briga? Pa ne može. To nije u redu, nismo iste jačine, ne možemo da dižemo isti teret. Njima mora da se udovoljava dok su mali, ali da ih učimo da eto Bogu ovaj post malo daju više neki dan i tako dalje. Hoće deca, mogu deca, to je zdravije to. Kad se oni to naviknu, onda to bude super, jer ti nije teško da postiš. A kako užina u školu i to? Pa jel tako? Ima i voće, može da se ponese neko, jel tako? Nije teško. A malo rođendani su problemi, jel jeste? Ali znaš šta je zanimljivo? Sad sve više i više ima dece koje poste, pa imaš dece recimo koji imaju šećer, ne smiju da jedu, pa neki imaju celijaklije i razne druge alergije i onda manje više sad svi spremaju postno. Ali vidiš, na vama je, deco moja, teško je to, eto sad se tebi obraćam zato što ti si ovdje dolazila više puta, a i ti si naš apostol i propovednik u školi, u 4. razredu, u tom svom odeljenju. A ti kad dođeš na rođendan i kažeš hvala, ja ne mogu, ja postim, pa dođe još jedno dete, pa vidi od tebe pa kaže da posti, onda će mama da spremi za one koje poste. I onda će svi gledati da li rođendan pada u post ili pada u mrz, pa ako sprema u post, onda će da stavi za ove što poste malo žužu, imamo ona koktel peciva i tako dalje. Znači na vama je da ih naučite da i vi imate pravo da kažete ja ovo ne jedem ili ovo jedem. A mi domaćini moramo da vodimo računa ko nam dolazi u goste. Ne mogu ja nekome kada mi dođe u goste da dajem ono što ne jede. Jednom mi su me pitali gde mi je onako bilo kao gostu možda, ajde kažemo tako, najneprijatnije možda kad sam tako razmišljao o tome. Sjećam se jednoga sveštenika koji je onako baš zapeo da dođem kod njega. To je bilo negdje u ovo vreme i on, eto, i to mi onako nabacuje mi na meni na savest. Ti govoriš da ćeš da dođeš, a nikako te nema, da dođeš, da služimo, da se družimo, da ovo, da ono i sve to. Rekao, oče, ja kad kažem, ja to uvek ispunim, što kaže moja reč je svetinja, što kaže Paša. Samo Paša laže, ali, i on kaže, i dođi, zapeo jednom prilikom, zove on mene i kaže, kad dolaziš? A on iguman neko manastir. Kaže, kad dolaziš? Ja rekao, preko sutra sam kod tebe. I on ćuti. Da, nije se nadao. Ono kada vas izgleda pozovu u goste, pa dođite, svratite, ajde malo da se družimo. I ti dođeš, pozvoniš na vratom, kaže, vidi vi došli. Oni u šoku, pa nismo mi to mislili stvarno, to se tako kaže, jeli? I ja kaže, eto nas preko sutra,
I ja spakujem porodicu, sednem u kola, boga mi daleko je to, baš daleko. Mogao sam do Soluna da odem za to vreme. I post bio i ja tako dođem, rekao će da služimo, međutim on nije ni najavio tamo vladike da ću da dođem da služim. Vladika kaže, pa kako to tako, pa mora da ide taj, administracija, protokol, on se nije, pa kao eto, oče budi tu pored, pa mu pozelo u toku službe, ja sad kako da mu pomognem, kad nisam obučen, samo će sam se pričestio, Pa onda jede meni postavio i on stavio da viš kakvu ribu imamo i on postavio ribu. A tu svi znaju da ja ne jedem ribu, ja sam to njemu naznačio nekoliko puta, samo nemo ribu da mi staviš. Sve ostalo možeš, grašak, pasulj, majiću da mi boraniju ako treba. Ali, i on ribu. Kaže, ma probaj, rekao čovječe, ne jedem ribu, to nije, zato ti kažem. Pa nisi ti meni prvi ponudio sad ribu, pa ja. Pa znaš, i tako dalje, kaže, dobro, ima sutra pasulj i ja to večer nisam ništa jeo, ali bio samo ta ribija čorba za večeru, kad smo mi stigli. Sutra posle liturgije pasulj i on ubacio ribu u pasulj. I on kaže, sada probaš pasulj sa ribom. Ja gledam, rekao, čovječe, da ovaj meni namerno ovo radi? Ili slučajno, ja sam se našao malo u nebranom grožđu. Kao ono Lisica i Roda kad su bile na večeri jedna kod druge. Rekao, hvala ti lepo, živ bio, vidimo se. I spako smo i odosmo mi. Kaže, žena Bože, šta ovo bi? Ima on dobro srce. Nije to, ali eto, biti domaćin, pozvati nekog da dođe, moraš da ga ispoštuješ. Kogoda je u pitanju, kogoda vam dođe kući, u vašu kuću, morate da ga ispoštujete. Da li on je na dijeti ili posti, nemojte da ste dosadni, pa uzmi, pa probaj ovo, pa jedi ono, pa da vidiš što imam ovo. Dovodite ljudi u neprijatnu situaciju, sad treba da vam pričaju zbog čega nešto radi. Postoje tu i neke, možda i zdravstvene stvari, i neke privatne, i lični razlozi i ostalo. Treba to ispoštovati, biti domaćin je velika stvar. Nama Lot to otkriva kada dođu ljudi da traže goste koji su došli kod njega, a on kaže, evo možete moje ćerke uzeti i ja goste ne dam. Zato je veliki greh u Radovanskom lugu što je Karađorđe ubijen tu, taj Dragićević što je dao tu kolibu da tu bude, da se to desi, on nije učestvovao u tome, ali on dao tu kolibu. I on je napravio tu veliki greh što je, eto, to dao za to. I on je dozvolio, da, on je bio domaćin. Ti kao domaćin si odgovoran za svoje goste. I moraš da ga ispoštuješ. Mi smo kao narod srpski generalno poznat po svom domaćinstvu. Znate, pokvari se nekom auto ispred, mi odmah trčimo, pomažemo, vodimo unutra, budimo ženu. Ajde spremi, postavi da jede, decu odmah stavljamo sa decom u krevet kod nas i tako dalje. Takvi smo ljudi, uvek smo bili. Sad se malo, baš zbog te utice, te gordosti, samo to budi svoj, to se promenilo. Mnogo se promenilo, pa sad svi onda imaju i pse, i obezbeđenje, i sve živo, ne možeš da dozoveš čoveka, ja stojim pola sata, zovem domaćina da izađe. Rekao, druže, ja ne mogu da letim ko Deda Mraz kroz očak da ti uđem. Tako da eto, jedna kaže žena, oče vi ne dolazite Svete Vodicu kod mene, rekao, zaključana kapija, pušten ker. Aj, rekao, ja ću da zovem tebe, da dođeš ti kod mene u goste, isto ću da zaključam kapiju i da pustim kjera, pa da vidim kako će da uđe. A znala žena da dolazim. Pa dobro, kaže, jeste, pa jeste. Pa neće tebe, to nije tvoj. Ja kad ti dođe nešto ovako crno, dlakavo, čupavo, kad ti upadne u dvorište, će pomisli medved, će mi napadne ko ništa. Pusti to, onda se branim. A žao mi je šutne kuće, mislim, greota to. Ali kad te napadne, nema druge. Će bude posle šutno kuće i to. Neka, bolje ja da ne ulazim. Tako da eto, to je ta naša srdačnost koja ne sme da izađe, a sve to iz ljubavi potiče. Deca su takva. Decu kad pustimo na igralište, oni se sa svima igraju. Oni ne gledaju ni ko je kakav, ni šta, oni samo priđu i kad vide neko se spušta na toboga, oni krenu za njim. I odjedanput smisle svoja pravila, svoju igru i svi idu i svi veseli. To je carstvo nebesko. Zato Gospod i kaže, ako ne budete kao ovi, nećete vidjeti carstvo nebesko.
sa ljubavlju i radošću da primamo jedni drugi. A mi još ove naše isterujemo. Jedni sa drugima se napadamo, grizemo. Te međe proklete srpske, izginu narod, brat sa bratom zbog čega? Zbog jednog grumena zemlje u tvom rovu, u rupi sa kovčegom. Tako da eto, ovo je praznik dece, detinci. Jesu vas vezali tate, mama jutro? Jeste. Pust ruku dole ga pričamo. I šta ste im poklonili? Ja sam mami kupila šolju, a tati pivo. Tati pivo, ovako, palcu sam. A sad je odbio pivo, vidiš kao neće, još vide snima se. Da. Ja gleda utakmice tata. Ponekad, da. Pa kad pije pivo onda? Kad se sakrije ili ovako preću ima? Preću ima, pa da. Pa ti proveravaj da ne pije kad se krije, pustite to. Onda ako postane solo drinker, bit će opasno. Dobro. Ali eto, vi ste, dovoljno je da zagrlite, poljubite i tatu, mamu da kažete hvala vam. I dovoljno. Reci mi, jel imaš vreme malo da provodiš sa tatom ili mamom nasamo? Pa, Teško sad, a? Zbog bebe i sve. Malo je to problem, ali eto, mora da vode roditelji malo računa o tom najstarijem detetu, da, jer njima je potrebna vaša blizina, da se malo posvetite posebno sa njom. Znači, samo mama i ona da idu zajedno ako idete u shopping ili negde, samo vas dve. Ako odete u kafić, nešto da završiš u banku ili tako dalje, pođete, pa vas dve ovako popijete negde čaj, pa malo popričaš sa njom i tako dalje. No, to njoj mnogo znači. To će njoj da da takav vetar u leđe da je to čudo. I stvarat ćete odnos koji će da nam traje posle. Da se ne desi kad udari pubertet, ko što smo svi pričali, jedva čekam da odem iz ove kuće. Da ti kažu da ti ideš da radiš, a njoj nikad ne kažu da ona treba nešto da radi. I uvek kažu ona je mala. I ja sam bio stariji brat, ja tačno znam o čemu ti pričaš. Ja i moj brat naš, pošto moja baka naša ima kuću onako veliku i onda moramo svake subote da usisavamo stepenice i da brišemo galendere i stolariju, onu drvenu I sad ajde nekako to brisanje to i može da se ofrlje uradi, samo malo pređeš, ali to usisavanje, to se vidi svaka trupa. I onda jedne nedelje ja usisavam, on briše, a sledeće subote obrnuto. I moja baka, on to i ne uradi. I Stefane kaže on njemu uradi, i on kaže uradit ću i nikad ne uradi. A meni kaže uradi ti, ja kažem neću, uvek se bunim, a uvek uradi. I onda baka ide za njim, radi, popravi za njima, za mnom neće, zamisli to. To je bilo kao njega više volela u stvari, on to manji, ti mali se lako vežu tim starijima za srce, to tako bude. Aka i deka, to je velika svetinja. Treba da osjetiš. Da. I ona je postila cijelu nedelju sa njom prvo, pošto tako blagoslovio naš sveštenik. I ona je, i nije htjela da prestane, pa smo malo, kaže da Božića će ja da postim. Je ti bilo teško? Nije? Da postiš? Bude lepo, da? Zanimljivo. A šta jedeš kad postiš? Ribu, voliš ribu? Super, a krompiriće? Da, pa to je super. I to kada dođemo u crkvu mi to Bogu damo kao dar. Evo, ja ti poklanjam to što sam jela ribu. To je to što nisam jela ćevape, to što nisam jela salame, neke kobasice, šunke, sir, jaja i tako dalje, da ne pričam, već sam gladan. Imamo one tamo ćelavi sa bradom, on je kuvar. On je kuvar i stavimo priča kako dobro kuva, ja ne mogu da mu verujem da reći. Ne znam. Ne možemo, moramo da probamo to, a on nikako da donese nešto da kaže. Sljedeći put da donese nešto postno da nam a može i kad... Nemoj postno, molim te. Nemoj postno, sad da hvališ. Posle Božića. Posle Božića. Posle Božića može. Nema problema, samo se bojim da nije jedan od onih fancy
beogradski kuvara, ono što ti stavi zrno graška i nešto ovako preko. Nemojte to, ne. Pa ja to kažem, mi smo ljudi ovdje seljaci, ako nije puta nije to mišljeno. Sa vilješkom se A može, ali malo duže da to traje. A nije ništa, posle posta loše. Posle posta, sve je super. Mada ne znam, evo, kako sam stariji, valjda, nekako mi taj post niti pada, niti se uželim bilo čega. Niti mi to pada teško, ono, nekad ga jedva čekam, neka mi bude i previše i ove hrane i tih proslava na svakom koraku. Ono je meni u restoranu, kad odeš gledaš ga kod tele, ono, ništa ti se ne jede, ničeg nisi, i onda dođe post, super. Imam razlog da gledam, da nam neko brani da ne jedemo. Ja ne mogu da dokažem konobaru da ništa neću da pijem. 100 puta on mene pita šta ću da popijem. Ja rekao, čoveče, nisam žedan, ne pije mi se ništa. Pa ljudi obično kaže on meni kad dođu naruče šta ću da popijem. Pa rekao, dobro. Imam ja valjda pravo da izaberem šta ja hoću, kako moram, kako drugi. On se čudi pa ne veruje. Mala deca, mala briga, velika deca, velika briga. I to je ona veza kojom se mi vezujemo danas na detince, oca i matere, i materice, koja je večna, do kraja života. Sad, veruj mi da si najsrećnija u celom tvom životu. Sad, ovo ti je najsrećniji period tvog života. Gledaj da ne kukaš kad si u njemu. Mali su i oko tebe su kupilići, oko kvočke, budi mnogo srećni. Posle toga kad odu, bit ćeš ih željna, sve ćeš se preispitivati, pa kad ti jave da imaš probleme, da imaju probleme, a ti provedeš u plakanju, sve to, oni posle kažu, rešili smo to, a ti se živa pojela i stresirala se, oduzeli su ti ne znam koliko godina života, a to je kod njih nešto danas jeste, sutra nije. Što kažu ovi stari kad svetim vodicu, kaže, kad su deca dobro, dobro sam i ja. Istina. Istina. Šta ti da si zdrava, da ti dete bolesno? Kako si ti? To nije nikad. Pa to ništa. Ovako što kažu, pravi roditelj kaže, sve daj meni Bože. Loše. A detetu samo dobro. Ti znaš kad su dobro, kad je sve u redu, mirno spavaš. Čim nešto fali, obrćeš se celu noć od brige, od sekiracije, od svega. Pa šta da radiš? Kažem ja ljudima, molite se ljudi Bogu. Kaže meni jedan čovjek, oj jeste oče, lako tebi da pričaš kad ti mala deca, čekaj da porastu, pa ću ja tebi da kažem, moli se ti Bogu. Ne možeš ni da tako, znaš, molimo se mi Bogu, ali opet razmišljaš, opet strepiš, opet, znaš, kakav si ti tu roditelj ako dete ti prolazi kroz neki težak period, a ti mirno spavaš, baš te briga. Mozak radi. A radi, stežete u grudima, ideš na preglede, nije ti ništa, brineš se za decu, to je... Ajde, smo mi živi, zdravi, uzmi tamo onu rakiju, pošto ona ne pije. Tako, sve će pravi. Jaka. Anđele moj, anđelak mali. Koliko ima ona mjeseci? 10 mjeseci. Ona progovorila, jeste. Nije još. Kako to žensko deco obično prvo progovore pa provode. A ona je treće to u redu. Što kaže, ona je... Naučila je da pokazuje prst. Crnogorac, da. Ne priča, 10-15 godina prošlo, on ne priča, vodaše ga svuda, niko nije pomogao. I na kraju, za vreme jednog ručka, on kaže, daj so. Ovi krenu da plaču, da kukaju, pa sine ti pričaš, pa pričaš. Pa što prije nisi reka nešto? Kaže, nije, sam imao primedbi. Sve bilo. On ovako, oni trče vodu, daju mu. Zašto mu dajete vodu? Kad kaže voda dajem, kaže keks daj mu. Keks, hoćeš keksa, reci keksa, evo ti. Nije imao potrebe. Čak ti trebaš da pomeriš to od njega i da ga učiš, motivišeš da uzme. Reci keks. Gledao sam na internetu ono kad roditelji uče dete da kaže mama pa da mu daju, a pored kuće stoji i kuće krene da viče mama. Slušaj, ste vidjeli to? I Ker progovorio čoveče, skonto vrate. Omiljeni predmet u školi. Znaš koji je moj omiljeni predmet bio? Zvono.
Evo to predmet, pa jeste predmet. A fizičko ne voliš? Ne baš. Likovno? Muzičko? Ti sve te najlakše ne voliš. Matematiku? Mislim, to je glupo pitanje. A veronauku? Da, to volim. A veronauka je taj omiljeni predmet na koji deca odu da se opuste. Ja sam uvek gledao te moje drugare, imali su petkom raspored časova, neko fizičko, muzičko, likovno i veronauka, rekao, kakav vam je to petak, čoveče, bože, kako je to lepo, ono, imaš najlakše predmete cijel dan. Ali ja nisam bio te sreće, nisam imao tako. Pa dobro. Kakav si đak? Odličan. Znači sve radiš po moranju. Sad ćeš da ideš 5. razred sledeće godine, pa ćeš u 6. da dobiješ fiziku, pa u 7. hemiju, još 2 predmeta koje nećeš voljeti. Pa dobit ćeš razredne, neki će ti biti ok, neki neće. Bitno je da voliš učiteljicu i da učiteljica voli tebe. I to je to. Imaš neke ljubomorne drugarice u odeljenju? Nemaš. Dobro. I sa tim ćeš da se suočiš kad tad. Bolje što pre, ali ajde. Tako to ide. Na koji si ti razred? Nijedan. Nijedan. Kakav je to razred sad? Nijedan. Jel ideš u preškolsko? Ne ideš još, a u vrtić? Ni u vrtić ne ideš. Što ne ideš malo tamo u vrtić da nerviraš vaspitačice i drugi? Što je ne dati u vrtić? Pa s nama, mislim ja sam kući. Nema to veze. Išla je, ali smo sad kad sam ja porodila, onda je s nama malo. Ona lepo treba da ide u vrtić, da ima tamo svoje vršnjake, da se druži s njima, da ne nervira sestru i tebe i ostale. Taman malo da bude sa njima, da se izduva, treba da ide da bi se razbolela, da bi stekla imunitet, da organizam prođe kroz sve to. Sve to, ima vrtić, najmanji problem, kaže, ima babu i dedu, kakve veze ima baba i deda s vrtićem? Vrtić ima svoje značenje i smisao. Ima društvo. Jel voliš da ideš u vrtić? Ja to kažeš zato što moraš ili... Jel voliš ili ne voliš? Voliš, a? A dobro, evo ja ću da kažem tvojim roditeljima da te daju malo u vrtić da budeš tamo. Ma ne mora da budeš redovno. Odeš 2-3 dana u nedelji, kad hoćeš onako, kažeš, ja ću danas idem u vrtić. Može, izvolite. Jel tako? A jel neki sportić igrate nešto, jel trenirate nešto? Šta? Odbojku. Bravo, odbojka je prava stvar. Najlepše su građene odbojkašice. To je fantazija. Sport za devojčice pravi. A ti? Ništa, ni škola, ništa, ni treniranje. Ona trenira živce. Ja sam htjela da kažem, ali sam se suzdržala. Glasno razmišljam. Ali znam, ja sam prošao kroz to. Ona trenira živce i mnogo dobro u tome, tako? Ti mi daju medalju jednu. Pa da. Tata medalju za treniranje živaca, to mora. Pa dobro. A neki instrument, jel sviraš? Pa mislim da je već na redu neki instrument. Igrala je folklor. Folklor je isto dobra stvar, odbojka je prava stvar, ali i neki instrument da sviraš. Jer znaš kako, nekad kad ti je teško, onda uzmeš taj instrument i sviraš i izbaciš to sebe. Pošto ne voliš da crtaš, svašta nešto, ali možeš da sviraš. Sad uzmeš šta god voliš da sviraš. Ja sam uvek bio takav radikalan, ja sam svirao bubnjeve. Možda misliš roditelje, kad im dete dođe i saopšti da će da kupi bubanj i da svira bubanj. Možda misliš roditelji kako se oduševe. Pa ima u Žikina dinastiji kada Žika kupi unuku doboš da dedi svira na uvce, da Milanu. A ovaj zavrljači doboš, a onda policajac dođe i nađe i vrati mu. To ti je to, ja sam baš trenirao živce roditeljima. A ti možeš, ti sazer, možeš violinu. Ima tu mnogo instrumenta koje možda sviraš, koji hoćeš. Evo onaj tamo čika, onaj sa naočarima skroz tamo desno, on je veoma poznati muzičar. On svira i klarinet i saksofon, jel tako? Beše u RTS-u, jel tako? Ti ćeš nešto, hoćeš ti balet da treniraš, a? Da igraš balet, ili će folklor?
Folklor, pa jeste, pa nismo mi za taj balet, mi imamo ovdje bre folklor. Ama ti to dođe lepo kada odeš na trening i na čas muzičkog i tako dalje, malo da se odvojiš od svih. To je nešto tvoje, to je nešto lično. Jednoga dana ja ću napraviti predavanje sa klavirom. Razmišljao sam puno puta. Pošto imam neke svoje kompozicije što sam svirao i donesem klavir u šumu i narod se okupi tu i onda odsviram jednu kompoziciju pa nešto malo ispričam, pa opet sviram, pa opet pričam. Baš bilo lepo, da? Možda će ikad zasvira tromblon od nekle. Ne može tromblon. Pa dobro, kod nas Srba ako ne puca to nije veselje. To mora negdje nešto da pukne. Pa makar pala saksija na liturgiji. Odmah bolje. Sad je sve u redu. To eto, Bog uradi, jesu svi zamišljeni nešto ovako, svi kao na liturgiji, a ko zna gde su. I onda padne saksija i naput svi, aha vidi šta bio, i onda krenu da razmišljaju. To ja kažem, deci, idite na svaki 5 minuta obareste po saksiju u jednu crkvu. Vladika Nikolaj Velimirović, on je tako, kad vidi da narod odluto, a drži besedu dugo, pa onda kaže, ja ne verujem u Boga! A narod sad u njega zino, jedanput svi, reče nevernik u srcu svome. I onda nastavi šta je imao dalje. Tamanik je probudio. Malo da ne bude. A u Ameriku kad je otišao tamo da bi dokazao i pokazao našim ljudima tamo u Americi kako je Srbima pod okupacijom i pod ratom, u stvari on je htio da kaže to kako je bilo pod Turcima nama, jer je bilo dosta. On je rekao njima da ugase svetla kad im on da znak i da posle 5 minuta upale. I za vreme službe oni su pogasili svetla. U početku malo neki onako žagor, ljudi misle nestalo struje, sad će da dođe, prođe minut, dva, već tu postaje već panika, pa deca otišla, pa ne znaš gde je, pa šta je, hajde izađemo napolje. 5. minuta se više ne zna ko je gde. To je vrištanje, to je preskakanje jedan na drugog, majke zovu decu, deca vrište, roditelji jure na sve strane. Kad se upalilo svetlo, a oni, ko zna gde su, raspad. I onda kaže, eto vidite, naš narod je 5 vekova bio u mraku, a vi ste se pogubili nakon 5 minuta. Beseda, sve je rekao, sam si pokazao sve, ne treba ti više. Zaista je to teško. Ovo je moj sin, najmlađi. Ta najmlađa deca imaju poseban krst, znaš da to? Zato što su rođeni u čoporu, osjećaju se sigurno, ali su mnogo emotivni. Jer ti ćeš prva da odeš od kuće, onda će ona da ode od kuće, onda će da ostane sama. Znači to su deca, ta namlađa koji ispraćaju svu drugu decu. I njima mnogo teško bude. A neće to da kažu. Jer nisu navikli da govore svoje emocije. I tako da imaju i oni svoj krst isto. Svako ima svoj. Je li tako? Počeli brkovi da mu rastu. Ja kažem, izađi na promaju da ti vetar obrije brkovi. Moj sin. Tatino tantinče. Mora da ga ženim. Da mu nađem devojku. To je nekad sine tako bilo, ja ti nađem devojku i kažem, ovo ti žena. Sad imaš ti da se to pitaš. To je nekad, ovo je sad. Ma to sad, oni kako su sami počeli da traže, tako se razvode. Samo tako. A dok su roditelji nalazili, niko se nije razvodio. Dok ne nađe pravu, mora se... Je li tako bilo? Ma koji u pravu, kad on se oženio zato što mu rekli da njoj udala se pa prolaziti vreme, pa otkucava biološki sat, pa vreme da se udate od žene, oni, ajde da uzmemo. Ko sad mi njima dvojem, vi ste prijatelji, to Kragovac pravo, uzmite se, što, ne može to tako, to se tako ne radi. Jedni se oženili zato što je neki sveštenik Kalođer tamo bio i rekao, vas dvoje ste jedno za drugo. I on otišao.
I oni mislili to Bog projavio kroz njega, rekao Bog, to tako mora i oni se uzmu. I posle nekog vremena se razbucaju. I oni dođu sad traže to, kaže, znate, mi smo bili ovde, pa je jedan tu monah, on tako nama rekao, on to svima priča. Pa se kaže tako, neki kaže i upecaju, neki budale kaže se i upecaju, a oni se pogledaju međusobno. Mora da bude ljubav, ne vredi, ljubav mora bude, a ljubav je spremnost na žrtvu, da ja se žrtvujem za nju i ona za mene. Ne možeš to tako, ne ide to tako. Evo, ovo ti je žena, bar. Pusti ti to, ti traži sebi svoju, ja ću sebi da tražim. Tako je pre bilo. Što vi kažete. Ali bilo je poslušanje roditelja, i onda su roditelji slušali, deca slušala roditelja. Da, i onda nema do odustajanja. I pazite sad ovako, to je bilo tako da je ona sad, koliko beš imaš ti godina? 10 godina. Ja hoću nju da mi bude snajka recimo i mi se pogodimo. I ona kod mene dođe u kući recimo sa 10-12 godina. I kako će ona mene da zove i moju ženu ako ne mama i tata? Jel vidite, ona ima 10-12 godina, šta će, kako da me zove, svekre? Ona ne može da kaže to. A sad ti dođu u 30 i nešto godina, će zove me mama. Tata, Nema ni vi, nego je. nema ni vi. Ne. Dođi, kaže, što me nisi probudio? Rekao, more. Ti samo... Nađi ti svog petla. Ni ime ne zna, ne ti kao. I onda budu malo, pa se razbuce, kaže, znaš šta, ova žena mi ne odgovara, šta, nešto ima nešto bolje. Ili neka druga žena ostavi svoju decu i ode kod drugog čoveka da čuva tuđu decu, a svoja ostavila. I njemu pere, i njemu pegla, i njemu kuva, i njemu čisti, isto što vama radila. Ali ona mislila da će da bude sve drugačije. Kako bre drugačije? Pa mora da se jede, pa mora da se pere, pa mora da se oblači, sve, to je sve isto. Jeste, oče, sve ste u pravu, ja vas podržavam. Ima pravo. Hvala ti što se... Svaka reč vam je na Dođe mestu. snajka I mora da se trpi, nekad neki dan bude meni loš, nekad moje ženi, nekad jedne drugima, moraš da trpiš. Ma Ne, ne ne, samo to, ženu, i sve. I prijateljstvo, i sve. I tako moji advokati, na Bog da nam ne trebali. Ali ima i za dobro. Ima, jeli? Ima. Zašto je to? Rešavanje imovine, na primjer. Gdje to može da bude dobro u Srbiji? A može, ako je nešto nerešeno od vajkada pa s generacije ostalo nerešeno pa da se jednom reši. More, ja kad smo kupili ovu kuću našu, ja sam se s čovekom dogovorio kog ću datuma ja njemu da dam pare za kuću. I on je već meni prepisao kuću, to je bilo ne znam koliko meseci pre toga. I advokat ga nagovara da to ne radi. Jer on meni kad prepiše kuću, meni je na dobrovolju da će da platim ili neću. I on kaže, pobogu, to je otac Predrag, mislim, ja kažem, aman čovjeku, šta pričaš to? Pa zar bi slagao čoveka, a pravim kuće za moju decu, mi živimo. Pa gde to može da izađe na dobro, gde se to radi? Da ne daš pare. Da ne daš pare, pobogu. Ali to je kod mene, a on nas gleda onako, pa razmišlja, kaže, ovaj pop ovoga će da omlati. Zato što on ima tako iskustvo. Sve je bilo kako smo se dogovorili, on je meni tu kuću prepisao, ja sam to uradio, kad je došao taj datum, ja sam ga zvao, on je poslao prijatelja, ja mu dao pare, potpisao priznanicu, sve je završeno. Posle taj čovjek što mi je prodao kuću opet često dolazi kod nas, ja uvek svaki put kad uradim nešto, zovem ga da mu pokažem šta smo uradili, šta smo napravili i tako dalje, njemu drago. Čak si ćerke naše združile i onako, baš jedna lepa priča. I negde moja žena strela tog advokata, on sve to pozdravio se, ali neće da pita kao glupo mu, kaže da znate, ono smo završili, nismo došli, možda zbog ugovora, kaže, šta ste završili, rekao, pa platili smo čovjeku, platili ste, on šokiran čovjek. Iznenadio se, ovaj prepisao kuću, mi još platili, zamisli. Kaže čovjek, 40 godina sa advokat, tako nešto nikad nije vidio, zamislite tu tugu i da to nije vidio da ljudi drže reč. Ne, nego odu kod advokata, naprave ugovor, imaju svedoci i opet te prevari. I opet završite na sudu. Meni advokat ne treba, ja imam reč i poslujem s ljudima koji imaju reč. Raspitujem se dobro sa ljudima koji se... I jedan možda me prevariš. Već drugi put je do mene. Evo, moja žena cupka noge gotovo. Zvonilo za kraj. Počela da trese torbu.
Znači, znak je da. Zamislite, ona ima mnogo do kuće, nije ona kao vi, sad morate idete u Beogradu, Šabac i tako dalje. Sad. Zapratimo kanal oca Predraga Popovića time što ćemo kliknuti na dugme subscribe.